Pozdrav i dobrodošli u novi video. Odmah na početku like i subscribe, pa tek onda idemo u video. Gde ste, mali? Male kuce su porasle toliko da sad same hodaju, same šetaju. Baš su nekako moćni. Ove, mali. Mali. Još nisu počeli da jedu, ali nadam se da će uskoro i da počnu. Kupio sam ove hranilice, hranilicu i policu za kokoške, tako da sad ću da je napunim. Već sam im je stavljao i jako me dobro služila, napunim je. Jedini problem, kad pada kiša, pošto je ovde otvoreno za ovu hranilicu, nalaži hranu i neće da ispada i onda mora malo da se čeprkne, ali nema veze, sad ću da je napunim pa da im stavimo. I našao sam jedno jaje. Jutros kod kokošaka. Mešam kokoškama pola-pola ovo žito i koncentrat, pošto neće da mi nose bez koncentrata kad nisu puštene, tako da koncentrat potpuno smeš, nije potpuno, ali koncentrat za koke nosilje 100% najbolji koncentrat koji mi se pokazao. Što mi se čudno desilo s ovim mlinom, pre neko večer kad sam pokušao da meljem, tj. Nisam pokušao, nego sam krenuo da meljem. I nije htio da mi melje, nešto se čudno čuo i samo odjednom odavde je izbio dim. Morat ću to da otvorim, da pregledam sve. Evo ga ovde. Ovde sve mi izgleda dobro, ali počeo je da dimi. I sad nemam kako da meljem žito stoci, moram da im dajem u zrnu, ali sredit ćemo to uskoro. Šta rade na hranilici, ova dozgo jede, ali nema veze. One sad kljucaju, malo ju razbacuju, ali nema veze, sve će one to da pokljucaju. Bude ga pevac. Ej, pevče, trebam da im uzem veću hranilicu i da im napravim nešto da im bude zaklonjeno. Stvari, uskoro ćemo pravimo novi kokošinjac, čim završim sa šalovanjem štale. Posle ćete vidjeti šta je sve stiglo. Još od materijala za štalu, znači sve je stiglo samo da se radi i sad sam namirio kokoške za naredna 2-3 dana. Ne moram da ih, jedino što i vode imaju malo, ali nema veze. To ćemo da im dopunimo. Pa se samo smanjuju, morat ću spremim baš dosta drva, jer sušim pečurke, krenuo je opasno vrganj i pogoreo sam preko skoro metar drva do sad. Na sušenje pečurki, ali nema veze. Ovde sam pretvorio u mini sušaru za pečurke, imam još dosta da sušim. Sinoć sam rezao do 2 ujutru pečurke i sušio i nisam mogao više. Ovde se slabo suše na ovom, ali bolje da se suše nego ište. I ovde isto slabo, ali evo ovo je već i suva. Opa, imam ovde dosta suvih već, a ovde mi je glavna sušara, znači stavio sam dva bloka i na njih sam stavio ovaj ram sa mrežom i samo poređam pečurke, one se suše i polako kad se osuše skidam i stavljam druge. Tako da to mi je danas posao, da isušim sve pečurke što sam nabrao. Imam još tri kante da sušim, a stvarno su bili dobri vrganji, veliki, krupni, lepi, ali čim prenoće, evo imam dosta i odbitaka, čim prenoće krene na nekim ovo da crni i nisu više dobri. Znači imam ovo ovde da preradim i još tri kofe vrganja da preradim, to sam nabrao sve. Juče za 2 sata. Ilići su toliko porasli da još malo nadrastaju kutije. Ovo kad bi skinuo, gotovo nadrastaju bi kutiju. Već oni skaču na ovo, ali nema veze. Razmišljam se da ih danas prebacim sa velikim kokoškama dole, da se malo druže, ili pak da im napravim nešto napolju, ali vidjet ćemo, možda probam da ih ubacim sa velikim kokoškama,
da vidim kako će to da ide, mada plašim se da ih ne ubio, ali nema veze, evo ih, 1, 2, 3, 4 petla i jedna kokoška. I zanimljivo da ujutru čujem kako neki pokušava da ukuriče, a ne može, onako tanak me glas, ne čuje se ono kukuriku, nego se čuje nešto, neko pištanje. Si Lisko, Lisko kako goni, to je nevjerovatno, da idem u lov, ne bi mu bilo ravno. Kako goni po ovom, po ovoj šumi, po ovom potoku, to je nenormalno. Stigo je mlin za kruške novi i za jabuke, to je za svo voće. Nisam ga probao, znači još je celofan na njemu. Ipak je ručni mlin, ali bit će mi mnogo lakše, jer ovaj mnogo bolje će da melje i stavi se na tkacu, ima ovo ovde, stavi se na tkacu, ćemo ga napravimo i samo da roka da melje. Kuce kad neće ništa drugo, bar malo mleka da im dam, nek pocepaju malo mleka. Ostalo mi je još 2,5 džaka pšenice i 1 džak kukuruza, tako da morat ću uskoro da nabavljam kukuruz, ako ovaj neće izdržati do tamo, do mrazeva kad bude svinja spremna, tako da moramo da dokupljujemo. Koze su dobile žito, vode nemaju, a kupio sam im ovde, ovo sam te vam pokažem, umjesto soli da ližu, kupio sam im, ovo je neka kao so, evo već su ga izlizale, kao so, ali je pomešana, ima raznih minerala i vitamina i soli i svega, tako da to sam im okačio da mogu da ližu to lepo i da imaju sve što im treba, i minerale i vitamine i sve. Idemo na mužu, još imaju ovo razbacane ove deteline, pa neke prebiraju. Mi se navukla na mleko, znači kad dođem bez mleka, kad joj ne dam mleko, hoće da se bije. Znači hoće da me obaljuje, hoće da traži mleko, znači moram dok je pomalo mleka, bar sevap joj dati. Su popile kofu vode, to je nenormalno, znači nije bila skroz puna kofa, ali popile su vodu, nije ostalo skoro pa ništa. Znači, evo ga, baš su bile ožednule, moram da im donesem još vode i onda da obiđem pečurke, pa idemo na glavnu zvezdu ovog videa. Mi smo do glavne zvezde današnjeg videa, a to je nova mašina, prvi traktor na gazdinstvu. Ovo mora da pričvrstim, labavo je. Opa. To je 533 traktor. Ovde piše Deluxe. 533 IMT. Znači, traktor... Nemam ništa od priključaka, ovu prikolicu sam dobio da se koristim od jednog dobrog čoveka, tako da nabavljat ćemo priključke polako. Ajde da probamo da upalimo traktor, da vidimo kako radi ta ljuta mašina i da radimo nešto s njim. Morat ću sad napravim za ovu prikolicu stupce. Opa, ova guma je baš negde zasečena, nema veze, drži. Drži pomalo. Morat ću da napravim stupce da bi mogao da isteram turu drva gore u selo, sutra pečem rakiju. Tako da, to me sad čeka, a usput i da pogledam pečurke, šta se dešava. Ajde da probamo da upalimo traktor. Nisam neki vozač. Opa, mokra ova na koju sam seo. Mislim, dobar sam vozač, ali za traktor u rikverc sam slab. Slab vozač, jer ne znam kako prikolica se obrće, ali naučit ćemo polako.
Pa, ajde da vidim. Kontakt. Ovde mu je grejač. Odmah ovde smanjuje na grejaču. Ajde, probamo da startujemo. Šta je sad? Šta je sad, prijatelju? Ajde, ne ga ugraje još malo, ali... Evo ga! Mašina radi... Odlično. Malo da ga izobrćem i da ga spustim dole u njivu, pa ćemo da snijemo dalje. Opa! Bitno je da ide. A kako će da radimo, to će da vidimo. Malo dok se izvežbam i da nabavim plugove i sve živo, pa ćemo malo i da oremo, da sejemo i svašta nešto. Nije dobro. Kako sam uspeo da ga uteram gde sam hteo, znači polako se učim, prikolica je sad tačno gde sam hteo i sad ću tu da narežem od ovih vrba za stupcu. U stvari moram prvo po motorku i da uzmem ove vrbe što su tu na potoku, da napravim stupce. Ima tu da se iskoristi neka vrba, ali sve je to debelo, morat ću nađem neke za stupce. Tako da, idem po motorku, samo da proverim. Eno ih, vide se tamo bundeva, nije ih još niko ćapio. Bundeva ima, a pretpostavljam da ima i tikvica, pošto je još lepo i toplo vreme, tako da neka ih. Temelj se stego, znači sve stoji ekstra. Sad sledi da se odzida ovde jedan red bloka, to jest dva, i ovde da se malo odzida i da se udari cirklaža, da se ubace armature i sve u cirklažu. Ali moram od sutra da pečem rakiju, dok ne završim sa pečenjem rakije, ništa od toga. Stigle su gvožđa za stubove, uzengije za stubove, stigla nam je dosta dasaka, znači ima dasaka odlično. I ovde imamo table lima za krov, tu su negde i šrafovi i gumice za ovo i svašta nešto. Ovi su limovi pocinkovani. Opa, lim table. Morat će da se ukrajaju, ali valjda će da budu dobre na krovu. Ima ih baš dosta za ceo krov, koliko mi je izračunao čovjek na stovarištu. Dobro za stupce.
Opa. Evo je ta vrba. Vrba stiže. Sad ćemo da vidimo samo da li odgovara debljina za stupce.
dok ja naučim kako ovo u rikver doteram, ali bitno da sam ga doterao na pravo mesto, malo teže u rikver, ali nema veze. To sam jedan paradajz tu iz bašte da uberem da pojedem. Dobro, natovario sam malo drva, nije nešto preterano. Ima za, sigurno za dva dana pečenja. Možda i jače, ali polako se primiče mrak i treba da proverim pečurke kako su se osušile i šta, tako da ova drva će da malo odstoje ovde, neka ih ujutru mora da spremim još i idem da spremim sve. Ja se nadam da preko sutra počinjem sa pečenjem rakije. Sutra ću morati da odradim sve pripreme. Pripreme su najgore. Dok sam sekao na drva, ove sve pečurke su se lepo posušile. Ova nije baš... Evo kako, nije ni ova. Nije ni ova. Ima još da se suše, ali još da su bliže vam u vatri. Se posušile kako ne krckaju. To da pokupim. Znači ova puna kutija. Ovde ima dosta, dosta pečuraka, a imam još dosta da režem, tako da odo da se bacim na sušenje, sutra mi dolazi čovjek da radimo, da spremimo ona drva do kraja i da vadi krompir ako bude stigao, pošto imamo dosta drugih poslova, ja se nadam da će da vadi krompir, bruka i sramota, još nisam izvadio krompir, ali nikako da stignem. U svakom slučaju, hvala vam što ste gledali ovaj video. Obavezno like i subscribe, a mi se vidimo u nekom narednom videu. Pozdrav!